Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell izjavio je da je Rusija navikla da se bori do kraja, te je stoga pozvao da se Ukrajina naoružava. Rusija je velika zemlja, navikla je da se bori do kraja. Ona je navikla da skoro izgubi, a onda sve da povrati. To je uradila sa Napoleonom, to je uradila sa Hitlerom. Bilo bi apsurdno misliti da je Rusija izgubila rat ili da su njeni vojnici nekompetentni. Zato je upravo sada potrebno da se nastavi sa naoružavanjem Ukrajine, izjavio je Borrell u Madridu. Ujedno je dodao da Evropska unija nije strana sukoba u Ukrajini koji je počeo još 2014. godine i da ne želi da postane učesnik. Po rečima Borrella, Evropska unija je do posljednjeg momenta pokušala da izbjegne direktni sukob, te da je pozivala da se sva pitanja reše pregovorima. Kako je saopštio neimenovani visoki evropski zvaničnik, nova sedma tranša pomoći iz Evropskog fonda za mir, koja će biti upućena Kijevu za potrebe naoružavanja, iznosit će 500 milijardi evra.